Dobar večer, dobrodošli. Trudimo se da iz nedelje u nedelju smišljamo za vas i pravimo neke prave, iskrene priče. Koliko smo uspešni u tome, to vi dobro znate. Ali takođe, ovoga puta smo sa druge strane scene i dakle pokušavamo da otkrijemo magiju pozorišta, nešto drugačijeg ugla od onoga koji smo navikli. Večeras sa mnom naša glumica Vanja Milačić. Dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si se odazvala. I ta istina na sceni i istina u pravom životu, koliko je teško pomiriti te dve istine? Pa ja iskreno ne mirim ništa. Ja nekako mislim da je istina jedan način života i princip kojim se vodim. Kad god sam bežala od istine, kao da nisam živela. I evo, čini mi se da u ovim godinama bukvalno kažem ono što jeste, onako kako jeste. Čak više nemam ni tu, više i ne ulepšavam. Mm-hmm. Nekako istina meni sama po sebi lepa. A što se tiče glume i što se tiče tog poziva, ja sam uvek govorila da se on pogrešno zove. Glumiti nešto. Ne. Dobro. Mislim da je glumac kad je istinit i autentičan, da mu se veruje. Mm-hmm. I da mu onda i publika veruje. I to jeste jedna univerzalna istina koja je meni suštinski jedan ozbiljan pokretač, što na sceni, što u životu. Da. I kažu tvoje kolege, mnoge kolege ne vole baš puno pohvale, ne veruju u pohvale posle premijere. Kako su tvoja shvatanja po tom pitanju? Ja obožavam. Ja uopšte ne razumem ljude koji... Odnosno, lažem, razumem ljude koji ne mogu da prime komplimenti, da prime ljubavi, da prime nešto što je lepo, ali ja nisam od tih. Ja strašno volim kad me ljudi hvale. Meni je pohvala pokretač. Ja još kad sam u osnovnoj školi bila, sećam se, ako dobijem peticu iz nečega, ja ću da učim još više. Ako dobijem trojku, neću uopšte to da pogledam. Dakle, meni je zaista ta vrsta podrške i ta vrsta... govorenja onoga što je dobro i onoga što je lepo, meni suštinski podstrek. Da, da. Ne kažem da kritike su divne. I, kako da kažem, samo je poenta u tome kako je neko plasira, kako je neko kaže i ko je kaže. Da. Ali kritika ume isto tako da bude jedna divna stvar, isto pokretačka. Ali ja, bilo je pitanje oko pohvala i toga da. Svega, ja volim. Da. A stvarno volim. A jesi stidljiva po prirodi ili ne? Ne više. Ne više. Kažu glumci su stidljivi. Jesu. Mm-hmm. I to je zapravo razlog zašto mnogi od nas uđu u ovu profesiju. Ja sam bila introvertna, zatvorena, stidljiva, nestabilna. Ja sam bila sve suprotno od onoga što sam bila na sceni. Pogotovo u tim prvim godinama kad sam počela da se bavim pozorištem. Ali nisam više. Mm-hmm. Nisam više. Nekako sam se toga na jedan dobar način oslobodila. I sad mi je onako, kako da kažem, nisam stidljiva po pitanju bilo čega za što imam umetničko pokriće. Da. Kažu glumci jedna velika porodica i zaista, dakle, oni ljudi koji imaju priliku i privilegiju da se druže sa vama, negde vide koliko ste vi jedni drugima bliski, koliko ta porodica pomaže, koliko ta porodica znači u nekim težim trenucima? Mnogo. Uh-huh. To je zapravo sekundarna porodica. Uh-huh. Ona porodica koju biramo u okviru ove profesije. Pa recimo, mi smo sada inače u Narodnom pozorištu, još za nekih sat vremena će početi proba i predstava Deca Milene Marković u režiji Irene Popović. To je dobar primer. Zašto mi je to asocijacija? Ne zato što smo ovdje, nego zato što je jako dobar materijal za odgovor. To je pravi primer jedne ozbiljne pozorišne porodice. Ta predstava? Ta ansambl. Predstava. To je jedan organizam. To je organizam različitih ljudi po svemu. Po svojoj strukturi, po svom biću, po svojim interesovanjima, po svemu potpuno različit, ali mi dišemo kao jedan organizam. I to je, kako da kažem, u takvim procesima se ta porodica i stvara. Ima puno divnih kolega, baš smo to skoro komentarisali, kako zapravo u samom procesu rada, u samom projektu se ta porodica napravi. Tada
upoznamo neko ko je preko puta nas, da vidimo kako funkcioniše, kako razmišlja, kako se ponaša. Prosto kad kroz neke pozorišne stresove, kroz nešto što postaje pritisak u određenom trenutku kad se neka predstava rađa, kako se ljudi ponašaju, na koji način im se pruža podrška itd. itd. Na koji način se svađamo međusobno, da, na koji način se raspravljamo, na koji način prosto funkcionišemo. Eto, deca su jako dobar primjer jedne ozbiljne, široke i velike pozorišne porodice. Da. Jel te pitaju ljudi kako si? Voliš li to pitanje? Obožavam. I pa ne mogu da kažem od uvek, ali dosta vremena unazad ne shvatam to pitanje tako zdravo za gotovo. Jer puno ljudi kaže kako si to? I ništa pređe preko toga. Da, ne. Da. Ja zaista volim da pitam ljude kako su. I da sačekam odgovor, jer mene to zaista zanima. Mislim da je to najvažnije pitanje koje možemo u ovom vremenu uputiti jednim drugima. Da. I tako da i kad doživim to kako si, iako je olako, kad vidim da je tako nešto govorno, kažem, stani. Aha. Pitao si me nešto ili pitala si me nešto. Sačekaj. Sad ću da ti kažem. Ili te ne zanima. Samo da... da vidimo u kom pravcu ćemo da delamo. Da. Ali da, to jeste najvažnije pitanje. Kako si kroz život funkcionisala sa ljudima koji nisu bili tu kada ti je bilo teško? Prekidaš li lako ili teško neka prijateljstva? Pa, to je sad sve... Upravo vezano za to kada neko nije tu kada ti je potrebno. Različitosti. Tako, ja sam se nekako u životu... jako puno sam bila sa ove strane napuštanja. Uglavnom, što je dakle u toj mojoj realnosti, što znači da si ti napuštala? Ne, to znači da sam ja bila napušten. Neko ko je napušten. Od strane moje, kako da kažem, primarne porodice, od strane prijatelja, od strane... Tako da, još kao dete. I nekako sam se jako puno nakupila tog nekog iskustva i osjećaja kako je to biti napušten. Tako da, uvek sam se grčevito držala za neke odnose koji čak za mene nisu bili dobri. Odnose koji su, za koje vidim da nemaju nikakvu perspektivu. Odnose koje, jer od tog straha od napuštanja koje sam prosto imala u svom nekom primalnom iskustvu. Tako da, ali sve je različito. Svaki čovjek je različit. Nekako nikad nisam imala jedno iskustvo koje se ponavlja, nego je tu bilo puno različitih vrsta napuštanja. Ali ono što je isto bilo u svemu tome je taj moj osjećaj. I onda sam pravila razne gluposti i onda sam pravila tako razne neke odluke koje nisu bile dobre u tom trenutku po mene, ali sve je išlo iz tog osjećaja, dok nisam naravno shvatila da jedino na čemu ja treba da radim, jedino što treba da osvestim je to zašto se ja tako osjećam. I negde kad sam to tako bagerom ušla i počela da otkopavam te rane i te programe koji su živeli u meni, onda sam zapravo prestala tako da se osjećam i dobila mnogo kvalitetnije odnose u životu. Nije biti napušten nešto najstrašnije što može da nam se desi. Bar je to sad neko moje. Ljudi dolaze, ljudi odlaze, neko je tu zbog nečega, neko nije. Kad neko ode, otvori prostor za nekog drugog. Da, mislim, da. To su neke dobre strane. Misliš li da ljudi generalno beže od problema, dakle, i kada im se kaže da si u nekom problemu ili kada se zna, pogotovo kad si javna ličnost, da se ljudi negde sklanjaju od toga? Da, zato što... Da smo još uvek puni različitih predrasuda. Pa dobro, ja ne bih da generalizujem. Ja samo mogu da pričam o mom iskustvu nekako. Ne mogu da govorim uopšteno o tim stvarima. Da, to i pitam, da. Ali ja sam se okružila ljudima koji, kako da kažem, ne beže od problema. Koji ne beže od sebe. Ja nekako mislim da je velika hrabrost sagledati samog sebe iznutra. Da je velika hrabrost kopati po sebi. Da su, kako da kažem, neke druge hrabrosti na spolja mnogo jednostavnije nego to priznati samom sebi ja imam problem. Ja imam ozbiljan problem.
čekaj, šta da radim? Tražim pomoć, kako da rešim, razmišljam o nekom pravcu rešenja i tako dalje. Tako da ja sam se zaista okružila, nemam ja malo godina, dakle, da. To je dosta velika kilometraža. Okružila sam se ljudima koji govore o svojim problemima, koji traže pomoć. Takođe, ja tražim pomoć. Prosto smo tu jedni za druge i to je jedan dosta dobar nivo kvaliteta jednog prijateljskog odnosa. Da. I tako sam postala u svim odnosima. Ali generalno mislim da da, mislim da ljudi prosto ne sagledavaju sebe, nego je uvek problem negde drugo. Mm-hmm. Nisam ja nego on, nisam ja nego on. Ne, ja sam. Uvek sam ja. Da. Nikad nije neko drugi. O čemu je ta mala Vanja sanjala kad je bila mala? Kakav život? Kakvu profesiju? Pa ovu. Ovu? Ovu. Mm-hmm. Nisam umela da definišem tačno kako se ta profesija zove, ali sam znala kako izgleda. Mm-hmm. I znala sam da je vezana za scenu. Ja sam sa 6 godina prvi put stala na scenu u toj nekoj božanstvenoj pački, onoj baletskom kostimu, špic patikama, mm-hmm. i počela da se bavim klasičnim baletom. I to je bilo u Podgorici u muzičkoj školi Vasa Pavić. Tada je, tamo je postojala škola klasičnog baleta koju je vodila jedna predivna Holanđanka, udata za Slovenca. Ona se zvala Jasmin Škodlar Rac. Mm-hmm. I ona je bila apsolutno neko ko je na neki način probudio u meni to osjećanje za scenu. Ja sam tada negde doživela scenu i shvatila da ja time želim da se bavim. A šta je to? Definitivno nisam znala. Onda sam tako lutala kroz te tinejdžerske dane, bavila se plesom, išla na takmičenja, stalno sam imala te neke scenske aktivnosti, da, u raznim oblicima. Uh-huh. I onda je odlazak na akademiju sve to nekako ujedinio. Uh-huh. I to je sublimacija svih talenata koje ja imam. I to jeste scena i to je posao kojim se danas bavim. Da. Taj odlazak na akademiju bio pun treme ili ne? Pa sad kad vratim sve unazad, sve je generalno bila jedna velika trema. Da, nekako neko ode tek tako, a neko ode sa puno treme. Pa. To uopšte, više ne mogu da se vratim. Ja samo znam šta se tog dana dešavalo, ali da. I sećam se tog nekog, znam da sam tresla, ja sam i u početku prve godine bavljenja ovim poslom imala sam tu istu vrstu treme nekako. I onda kad mi kažu čekaj, to je pozitivno. Ma nije, to je parališuća stvar. Mm-hmm. Ja prosto nisam mogla da budem slobodna da izrazim sebe scenski zato što stavim imala nekako. Da. To je prosto jedno destruktivno osjećanje, krajnje destruktivno. Tako da sećam se da sam imala to nešto i da sam u jednom trenutku samo čekala da prođe. Ispalo je najbolje moguće po mene. To je bio neki septembar. Sasvim slučajno sam otišla na prijemni ispit, mada kažu ljudi da slučajnosti ne postoje, ali ovo je zaista bio splet slučajnih okolnosti. I bila primljena sama i sama sam prolazila uži krug na akademiji, što inače se nešto pola dana je sve stalo. Mm-hmm. I uži izbor iz ovog i iz onog i ne da ovaj test i onaj test. I sve sam tako bila sama. Eto, takav sticaj okolnosti i bila primljena. I onda počinje čarolije. Jesu roditelji podržavali? Mama je bila sa mnom na tom prijemnom ispitu. Mislim da je ona, kako da kažem, uradila je sve što je u njenoj moći. Mislila da treba da bude podrška. Ona je nekako uvek sagledavala stvari potpuno drugačije, potpuno suprotno od mene, ali je bila fizički tu. Uh-huh. A ja mislim da ja to nikom nisam ni rekla. Niti da idem na prijemni, niti da spremam prijemni, niti je iko išta čuo da sam ja spremala za taj prijemni. Zaista mi je bilo, eto, to je ono pitanje od pre, ta vrsta introvertnosti, da ja ne smijem li da kažem, da neću da me neko čuje, da ne. To je baš bilo onako kod mene ozbiljno izraženo. Da. I onda ide akademija. Ja sam završila kod Branislava Mićunovića
u njegovoj klasi, uh-huh. ide akademija i tu ide jedno otvaranje koje je moj profesor još na prvoj godini svima nama nekako učinio. Da, on da je namestio takve okolnosti da smo mi ili pukli, što se uglavnom uh-huh. dešava, pa se na taj način otvorili, uh-huh. ili je to išlo onako postepeno. Ali eto, da si. Danas u mnogim predstavama i pevaš i glumiš i nekako taj raskošan glas upotrebljavaš. Da li je pevanje možda bilo velika ljubav i dan danas ostala? Pa ja iskreno ne znam, nikad nisam verovala u to da ja sad nešto mogu da pevam. Uh-huh. I imala sam do skoro tu neku okolnost, mogu da pevam u predstavama. Čak uh-huh. mogu i opersku ariju da pevam u predstavi, ali ja kao Vanja sa mikrofonom, to je bilo kao, čekaj, moram da budem neki lik, kad sam neko drugi, onda mogu sve, kad sam ja, onda ne mogu ništa. Kako onda balkanski špijun, teško? Balkanski špijun je opet iz lika, parijski život je iz lika. Međutim, sad nemam taj problem, sad prosto... Da. Kako da kažem, kad sam tu neku unutarnju slobodu osvojila, kad sam nekako stekla to iskustveno samopouzdanje, ja sam potpuno svesna toga da kad loše pevam, kad škripim, ne mora niko to da kaže, a nekako da. Nemam problem s tim. Desi se čoveku. I kao, idem na audiciju da. I to je isto bilo božanstvena anegdota sa Andrejem Rackovim kad su bile pripreme za parijski život. I jel ti pevaš? Ja govorim da. Nekoliko dana kasnije ja spremam tu audiciju, ulazi u nezverenu prostoriju. Kaže, ja sam tebe pitao da li ti pevaš. Kažem da i odgovorila sam ti da. Mm-hmm. Nisi me pitao kako pevam. Da si me pitao kako, ja bih ti dala i taj odgovor. Mm-hmm. Tako da je to isto jedna zanimljivost. Sa mojim pevanjem. Nisam nikad gajala neke velike ambicije da budem pevačica, ali pevam u okviru svoje profesije i mislim da je to mnogo, mnogo, mnogo uzbudljivije. Mm-hmm. Nego samo pevati. Nego samo pevanje. Da. Meni bar. Da, da. Kako decu svoju učiš samopouzdanju? Koliko je to težak zadatak? Pa... Ja ne volim, i strašan imam otpor, to je samo u posljednje vrijeme, ta neka faza kad mi neko kaže nešto da je teško. Mm-hmm. Kao neki gard. Ništa nije teško. Ništa nije teško. Mm-hmm. Zašto bi? Ta pesma ti je teška? Nije teška. Mm-hmm. Mislim, sve je nekako savladivo i rešivo. Samopouzdanje se ne uči. Mm-hmm. Toga sam svesta. Evo kad sam rekla iskustveno samopouzdanje, to je ono baš nešto što ja nisam imala i što sam... na neki način, nekim drugim putevima nadomestila tu neku prazninu koja je postojala. Moja deca su rođena u potpuno drugim uslovima nego i odrastaju u potpuno drugim uslovima nego u kojima sam ja odrastala. Uh-huh. Tako da oni imaju figuru stabilnog oca, figuru stabilne majke, jednu ozbiljnu zajednicu i mislim da je to suština samopouzdanja. Mm-hmm. Kad dete zna da je voljeno, kad dete to osjeća, kad je dete grljeno, ljubljeno, maženo, paženo, raste na nekim zdravim temeljima, u kući u kojoj se ljudi poštuju, vole, suprotstavljaju, ali suprotstavljaju u civilizovanim okvirima. Da. Gde ljudi se bave nekim ozbiljnim poslovima, gde slušaju kvalitetnu muziku, gledaju kvalitetne stvari, idu. Prosto ja mislim da je to osnova. Mm-hmm. Šta će oni dalje s tim, to će oni sami da odluče. Ali ja ne propuštam ni jedan dan da im ne kažem koliko ih volim, mm-hmm. koliko su predivne osobe. Koliko godina imaju sada? Kiša 14, Lazar 13. Mm-hmm. Ne propuštam, apsolutno ne propuštam da ono... Nekako mi je to osnova. Oni, mm-hmm. kad on ne stignem da im pokažem, čekaj, stani. Mm-hmm. Toliko imamo vremena da kažemo svojoj deci koliko smo ponosni na njih, koliko su predivni ljudi i koliko ih volimo. Da.
koliko to uspevamo jedni drugima da kažemo, dakle i prijateljima i partneru i rođacima, nekako i to smo dugo bili zatvoreni po tom pitanju. Čini se da neke sada drugačije filozofije života nas uče da bolje komuniciramo. Pa da. Da, nekako nam je sad to sve dostupnije i kako da kažem, lakše je objašnjeno nego insistira se na tome. Da. Ja mislim da je to dobro. Da. Ja zaista mislim da je to dobro. Da ljudi osveste tu konačnost koju ima, mi nećemo živjeti večno. Možda je ovaj dan i tebi i meni poslednji u našim životima. Ja ne znam šta će se dogoditi kad izađemo odavde. Ja uvek nekako gledam to tako i uvek kad su neke dileme, kad su neki nesporazumi, kad je nešto što, o čemu uhvatim sebe da mislim, ja kažem čekaj, da ti je danas poslednji dan u životu, da bi se stvarno bavila ovim. I odmah kreću druge stvari. Mislim da nismo kao bića, kao ljudi, dovoljno zahvalni na onome što imamo. Nismo dovoljno empatični, nismo dovoljno, kako da kažem, otvoreni. Eto, to je nešto što je moj utisak. Ali opet kažem, svako bira kako će da živi. Ja sam odabrala i okružila se takvim ljudima koji nisu sve ovo što sam nabrojala. Ali... Kako da budemo empatičniji? Ne znam, to je sad svako kako, ali... Koliko ko može ima kapaciteta. Da, da, ali ja nekako mislim da svako od nas ima veliki razlog da bude zahvalan. I kad god vidim nekog tužnog i potištenog čoveka koji nema dijagnozu, dakle ograđujem se, ono, živimo u depresivnom vremenu, gde zaista ljudi imaju ozbiljne dijagnoze, depresije, dakle ne govorim o tome. To je zaista nešto što, za što treba uključiti i lekove i terapeute i tako dalje. Govorim o svetu koji nema taj problem. Da. Medicinski problem. Mislim da svako od nas ima razlog da bude zahvalan. Ne znam, ja ujutru kad se probudim, mogla sam da se ne probudim. Ne znam koliko posto, to sam skoro čula, ne znam koliko posto ljudi na svetu se ne probudi ujutru. I onda nego želim, pa imam i krevet, imam i kuću, imam i šta da obučem, imam i tanjir pun hrane, imam decu, imam posao, imamo... Kad to krene, da. Pazi, koji problem imam. Zahvalnost kao način života. Da. Slavimo jubilej. 30 godina Poliklinike Diva. Uklonite mladeže i bradavice, izlečite akne i ožiljke, podmladite se u dermatološkoj ustanovi od poverenja. Moj izbor je Poliklinika Diva zbog stručnosti i zasluženog poverenja. Misliš li da je više tih ljudi koji su zahvalni među nama ili ovih drugih koji još to nisu osvestili? Šta ti se čini? Okružila si se ljudima koji su zahvalni, ali imaš neki svoj mikrosvet imam, i to je to. Imam, da. I baš ga se držim. Ja nisam osoba koja ume da kaže statistiku. Niti ume da kaže šta je objektivno oko nas. Ja sam od svega toga se jednostavno ogradila. Ja ne gledam televiziju, ja ne čitam novine, ja se ne bavim politikom. Jedno vreme sam čak i bila na nivou informacije, zato što prosto mi je muž u politici, pa ne mogu baš sad potpuno da budem van toga. Ali ja sam njemu rekla, ne interesujem. To se ne unosi u kuću. Uopšte ne zanima. Imaš sagovornike za to, ja nisam to. Da. Ne mogu. Tako da ne znam. U mom svetu koji sam ja odabrala su ljudi više zahvalni nego ne, ali opet kad tako uđem u svet, onda vidim da to što ja živim je jedna ozbiljna bajka.
u odnosu na to čime smo zaista okruženi. Da, da. Kako je u pozorištu? Kako se u pozorištu prevazilaze nesuglasice? Pa kako ko? Opet sve zavisi od... Tvoje iskustvo. Od toga kakav je neko. Ima li više prijatelja? Civilizovano, nekako dobronamerno, govorom, ulaganjem u to da se neki problem reši. Ima li više nesuglasica nego možda u drugim profesijama? Šta misliš? Pa ja ne znam, mislim da ne. Mislim da ne. Ali smo mi vidljivi. Mi smo prosto javni ljudi koji se bave javnim poslom i mi smo tako kao ono, da. Nas svako gleda. I onda je to kod nas možda samo vidljivije nego kod drugih. Ali opet kad zađem i među lekare, kad zađem i među neke druge profesije, ljudi mi kažu da toga ima apsolutno svugde, da nesuglasice generalno postoje. Naravno, da. I sad samo je pitanje, samo kažem, eto sve što je kod nas ima i bilo gde drugo, ali smo mi izloženi javnosti i vidljivi, pa onda se o nama priča. Da. I kažu za glumce sujetna profesija, šta ti kažeš, kako se ti boriš sa svojim sujetom? Ja sam se sa svojim sujetom nekako vrlo lako izborila, jer, kako da kažem, baš sam je imala u nekom malom procentu. Baš u nekom malom procentu. I čini mi se da možda sam je imala, ali nisam ni osvestila. Više ni ne znam. Uglavnom, radujem se kad neko uspe, jer je to nekako i moj uspeh. Radujem se kad neki moj kolega napravi nešto dobro. Meni je to, jer je i meni bolje. Ja ću da idem to da gledam i bit će mi da. Prosto, ne znam, tako gledam na stvari. Da. A to kad kažu sujetna profesija, pa ne treba generalizovati, pa mislim, ima nas raznih. Ali ima puno sujete. Verovatno. Da. Verovatno. Ti stvarno imaš neki svoj svet koji si. Ja sam se, kako da kažem, sve ovo o čemu sad pričamo, ja sam na tome ozbiljno radila. Ja to ne dam. Ja ne dam. Ja sam skoro izgovorila rečenicu i onda sam se uplašila od sebe. Od sobstvene rečenice rekla, šta sam rekla? Ja sam rekla, ja ne dam svoj dan niko da mi upropasti. To je divno. I to je stvar toga. Hoćeš da mi kvariš? Ćao, doviđenje. Ja odam negde drugo. Ne dam. Prosto sam se izborila za to i hoću to. Tako da ja sve ove parametre, statistike, uopštavanje, generalizacije, ja ništa o tome ne znam. Ne zato što me ne zanima, nego zato što neću da me zanima. Da, da. I to je moje pravo. Mislim, ja mogu tako da živim, razumem ljude koji ne mogu i koji neće. Sve to razumem, ali to je to. Čime bi se bavila da nisi glumica? Pa isto bi bila glumica. 1000% bi isto bila glumica. Nema alternative. Nikakve. Baš nikakve. Ja sam našla potpuno ispunjenje i sve što mi je lepo u ovoj profesiji, sve što mi hrani ćelije. Tako da ja mislim da bih opet bila glumica. Da. Možeš li kao glumica da izdvojiš i uopšte može li to glumac sad kao, ali uopšteno da ne pričamo, da pričamo jel, samo o tebi jer te statistike nam ne idu. Vidiš? Ovaj... Da li možeš da odvojiš ulogu u kojoj možeš za koju možeš reći da, to je uloga mog života za sada? Pa ne, zato ne. Što ne. Ne mog života, nego prosto možda i... To sam najviše ja. E, tako nekako, ili sam najzadovoljnija tom ulogom, ona me najviše ispunjava. To je to. Trenutno... sve predstave koje igram, jako volim. Nekako su se napravila neka selekcija, dobra selekcija, da svaki odlazak u pozorište je meni radost života. Jo, divno. Ja više nemam ni jednu predstavu od koju mogu želu. Bilo je, koju ne mogu, koja mi je teško, koja me iscrpljuje itd. itd. Ne, ja kad dođem u pozorište, prosto meni je to hrana za dušu. Sad je moj repertoar izgleda tako. U svakoj od tih žena sam sigurno ja 80%. I onda kad se pogleda parijski život na jednoj strani,
pa Doris u ovoj duodrami, mm-hmm. Felix i Doris, pa kad mm-hmm. se pogledaju zli Dusi, deca, ne znam, mislim, to je sve Ivanov, to sam stvarno sve ja. I baš u velikom procentu. Mm-hmm. Ali, kako da kažem, biti glumac, biti umetnik, baviti se pozorištem, to je jedan širok spektar sadržaja koji uvek mogu da upotrebim u ulogu koju radim. Da, da, da. Tako da nekako to sam, ne znam, uloga, ne znam. Ja mislim da ću ja svoje najbolje uloge tek da napravim. Divno. Ali ozbiljno. Divno. I divno je recimo to što za mene proces nikad se ne završava. Mm-hmm. Meni kad premijera je tako. Za mene neka skica nečega što će tek da se tek neke formira. Predstave se razviju, budu 50 puta bolje, neke ne, neke se ugase, ali meni je uvek svako igranje potpuno neki novi doživljaj. Da. O čemu sanjaš danas? Danas sanjam, zapravo ne sanjam, nego priželjkujem. Mm-hmm. Dobru predstavu, radost na sceni, predivnu publiku, punu salu i proslavu Ireninog rođendana onako spektakularno. Divno, za Boga. Igraju se predstava na rođendan. Da, i slavit ćemo u klubu. I ona je zaista, recimo, umetnik u pozorištu koji tako ima neku neiscrpnu kreativnu energiju. Ovo je njena prva režija i ja sam zaista ponosna na to što ona jeste i srećna sam što sam njen pozorišni savremenik. I mislim da ni ona nije svesna koliko je velika i onda je to stalno govori. da. Nemoj ovo da prespavaš, nemoj ovo da ne doživiš, pogledaj šta si napravila i tako dalje i tako dalje. Eto, krenuo smo od proslava, da. Pomenuli smo dvoje dece i pomenuli smo, dakle, vaspitanje. Koliko te majčinstvo promenilo? Koliko kao, ne glumicu, nego prosto, dakle, kao osobu, koliko te je ono formiralo na drugačiji način? Pa, potpuno me promenilo. Mm-hmm. Potpuno me promenila, zapravo potpuno je osvestila neke stvari koje nisam imala. Recimo, do rođenja Kiše, ja sam bila, odnosno do perioda trudnoće, ajde mm-hmm. da stavimo i to sve, to jeste fakat jedan proces preobražaja. Mm-hmm. Ja sam živjela potpuno drugačije jer sam bila sama sebi ulog. Ja se mm-hmm. ničega nisam plašila. Ja sam mm-hmm. prosto tako živjela danas do sutra. Mogu ovo, mogu ono, uradit ću ovo. Aj skačem s padobrana, ajde. Mm-hmm. Ajde da ovo, ajde. Ajde. Prosto. I onda sam osvestila da onog momenta kad sam ostala u drugom stanju, tek posle kad sam ih rodila, da ja vrlo ozbiljno i pažljivo gledam kako pređem ulicu. Mm-hmm. Jer ti strahovi koji su se pojavili, da će mi se dete ugušiti u snu, da će ovo, to svaka majka ima, to prosto mm-hmm. to noću pa da im da li diše. Ja sam prvo bila stvarno iznenađena nekim svojim reakcijama, a onda sam shvatila da su potpuno normalne i da svaka žena to ima i da se i o tome malo govori. Mm-hmm. Ali ta svest o tome da neko biće direktno od mene zavisi, je u potpunosti promenilo ceo moj pogled na svet. Ja od tada znam da ja moram biti zdrava da bi moje dete bilo obezbeđeno, prosto da bi moje dete moglo da funkcioniše kako treba. Mm-hmm. Ja moram da vodim računa o sebi da bi oni mogli da prežive. Mm-hmm. Tako da to je jedan potpuno drugačiji pogled na svet, način života. I onda sam počela ono što nikad nisam radila, to je kao: čekaj, pazim šta jedem, pazim gde idem. Dobro, sad malo i brljam, ali... Da. Sad sam se malo opustila, kao sad su ti sad su veliki, da. Meni je inače sad mnogo lepše i lakše s njima nego kad su bili mali. Uh-huh. I stalno to kad žene govore kao: ja, mala deca, vidjet ćeš posle.
ja sad uživam. Mm-hmm. Kad smo došli u tu fazu da meni moje dete kaže šta mu je i kad mi možemo da pričamo o tome i kad, ma, divo, mogu sami da naprave sebi nešto, da jedu, poruče, izvade suđe iz mašine, divota, da. Divota. Da. Na kojoj životnoj situaciji sebi najviše čestitaš i kažeš bravo Vanja? A stvarno, šta ti pada na pamet prvo? Baš ništa. Baš ništa. Nekako... baš ništa. Sad, mislim, ali dobro, ja sad razmišljam i vrtim te neke kao radikalne stvari koje su se desile. A zapravo možda ne bi ni trebalo. Meni taj čin rođenja oba deteta bio zaista nešto što je bilo za mene spektakularno. Ja mislim da sam to uradila najbolje što sam mogla. Baš najbolje, onako kako sam želela i baš sam se spremala. Mala razlika između dece. Mala razlika između dece, da. Pogotovo dve bebe da, u kući. Da, ali recimo ti porođaji su za mene, prvo što su to bili onako nebeska iskustva u osjećaju, a drugo što je taj stepen fizičkog bola bio nešto što ja mislim da to ne može da se prepriča. To stvarno ne može da se prepriča, niti to ume da se objasni. Mm-hmm. To je nešto što, kako da kažem, je stvarno ozbiljno. Ali da u celom tom procesu ja znam da je meni lakše nego toj bebi koja treba da izađe. Mm-hmm. Meni je bilo potpuno onako, baš sam bila pribrana, baš sam bila prisutna. Nekako, eto, to su možda... Oba porođaja su mi bila stvarno i predivna i laka i bila sam na nogama dva sata kasnije. Mm-hmm. Sećam se kad je došla sestra i kaže da vam pomognem da ustanete. Kažem, ne, ja već oprala kosu, sve završila. Ali to je stvarno bilo nešto, eto nešto na što mogu da kažem od tih najvećih stvari, da sam baš ponosna na sebe što se baš tako desi. Da, da. Jesi, sad eto kao lepe stvari govoriš sebi, hvališ sebe, ali u kojoj meri si samokritična? Velikoj. Mm-hmm. Velikoj, velikoj. Ali sam objektivna. Mm-hmm. Više sebe ne maltretiram nekim stvarima koje ne mogu promenim, na koje ne mogu da utičem, koje ne znam što... I kako da kažem, meni stvarno nije potrebno da mi neko kaže to nije dobro. Ja sam toga svesna. Uhum. Ja sam toga svesna u trenutku kad se to događa. Ja tačno znam da to nije dobro. To ovako, prosto sam, više sam, nekako sam strožija i rigoroznija prema sebi nego što su ljudi prema meni. Uhum. To misliš da je dobro ili ne? Pa meni je odlično. Uhum. Zato što, kako da kažem, ako ne mogu da sebi dam kritiku, onda ne mogu sebi da dam ni pohvalu. Nekako mi to ide onako recipročno. Jedno s drugim. Da. Da. Kao neke dve krajnosti koje, eto, tako se upakuju u jedno. Život je? Čarolije. Uh-huh. Kada sam na sceni, u meni je? Radost. Najzahvalnija sam na? Svakom danu. Uh-huh. Volela bih da... Proputujem. Da baš onako obiđem celu zemaljsku kulu. Moja najbolja osobina je koja? Ne znam. A stvarno ne znam. Ima li ih više? Pa ima sigurno. Moje dobre, hajde da preinačimo pitanje. Moje dobre osobine su... Pa zahvalna sam. Mm-hmm. Nekako, dobar sam čovjek, ne mogu da kažem sad ništa drugo. Ljudima je lepo sa mnom. Mm-hmm. Da li je to osobina, nemam pojma, ali eto, to mi je prvo palo na pamet. A moje loše osobine su koje? Lenja sam, traumatična. Lenja sam i nedisciplinovana sam potpuno. Mm-hmm. Što je sve ono što se ne vidi. Mm-hmm. Da, i ne mogu da kažem da je mana, ali je preosetljiva sam. Mm-hmm. Baš sam preosetljiva i to kako godine idu, tako mi sve manje prija ta moja vrsta tih jarkih reakcija, ali takva sam.
šta da radim. Najvažnije stvari kojima želim da naučim moju decu su? Da budu dobri ljudi. A zaista da budu dobri ljudi. I da nekako osmisle sebi dobar život. I u budućnosti ću nastojati da budem kakva osoba. Evo, ista ovakva. Ja stvarno ne bih ništa menjala. Volela bih da ostanem lepa. I sa 80, ako je moguće. I ja ću. Lepo. Jedan zadovoljan intervju, reklo bih. Zadovoljna si. Vidi. Sad je tako kako je. Da smo pričali pre 2 godine, ovo bi imalo potpuno drugu intonaciju, verovatno. Ali sad je, evo, ovaj trenutak. Pred kraj 2022. Ovakav. Takav. Lep i neka ostane lep. Hvala. Hvala tebi puno. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji. I mnogo toga smo nekako imali da naučimo od Vanje. Pre svega, budite zahvalni svakom danu. Zašto? Mislim da je tako. Da, ali budite zahvalni svakom danu, svakom trenutku i budite ono što ste. Budite što empatičniji prema svojoj okolini, ali i prema ljudima koji nisu tu blizu vas. Ostanite uz nas i neke nove, drugačije, iskrene priče vam pripremamo. Prijatno večer.